Drugari, pozdrav. Neću se ponavljati kao i u zadnjih, ne znam, nija, 3-4 klipa, radim toplotnu pumpu, vazduh, voda, bla, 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 i tako dalje, tako da, ko prati serijal i moj kanal, tačno zna šta radim. U današnjem klipu ili videu imamo plan. Vidjet ćete kako sam obradio ove, ajde kažem, muške delove za izmjenjivač, zbog čega sam radio, sad koliko se vidim, ove tačkice, tačkaste ovaj kanale. To ćemo pokupiti odmah. Vidjet ćete varenje. Ako Bog da, da ja uspem sa map gasom da ovo zavarim, bit će super. Ako ne uspem, ne znam šta ću, ali pokušat ću u ovom klipu da zavarim. Tako da, to je to. Što se tiče elektrode je stigla. Da vam kažem koliko košta elektroda. Elektroda košta 2088 dinara. Jedna elektroda je poručena s jednog razloga što je papirno skupa. Tako da, ali ima još jedna stvar. Ovo je cena sa poštarinom. Znači, 1550 dinara elektroda ili, ajde kažem, 14 eura. A ovo 2055, sve ukupno oko 19 eura sa poštarinom. Kaka je elektroda, kako je to unutra, nemam pojma, ali ajde da i to otvorimo. Samo da stavim ja kameru na stavak, da vama to podesim. Ovako, ajde da otvorimo mi da vidimo kaka je i šta je sa elektrodom. Ili žicom, sad elektroda ili žica, pokušat ćemo u ovom klipu da zavarimo. I kada ja kažem da pokušamo, ja znam da ću uspjeti. Do sad, za 45 godina života, još uvijek nešto nisam pokušao da nisam uspio. Mislim, bilo je, ali bar oko mašinstva, oko varenja i oko ovih stvari ne postoji načina i do sad nije bilo ništa da nisam uspio. Ovo su lepo upakovali ljudi. Znači, 19 eura izašla jedna elektroda. Opa, evo je kako su bili lepo. E ovako, što se tiče žice, šta piše? Znači, žica je Haris 40T. Da li vidite? Vidite. 2 mm puta 500 mm 244200L. Znači, 40% ima u sebi srebra. Pa ja kad vidim ovako po žici, ne znam koliko se vidi, ona sija kao da je od čistog srebra. U ovom klipu šta planiram? Varimo izmjenjivač, postavljamo izmjenjivač. Postavljamo spoljašnju centralu, postavljam cevi, postavljam bojler od 80 litara, postavljam pumpu, postavljam šta još radim. U planu mi je za 3-4 dana da pustim ceo sistem u rad. Nisam gledao prognozu, hoće li biti kiše, snega ili šta već, ali ako bude kiše, onda ću malo stopirati. Ako bude ovako sunčano vreme kao danas, u tom slučaju radim od ujutru do uveče. Otežan mi je rad zbog snimanja, i to ne da je otežan, nego je baš otežan zbog snimanja, ali polako. Ne žiramo nigde, uglavnom šta smo započeli, moramo da završimo. Da vam pokažem šta sam kupio za savijanje cevi. Znači, ovo je plaćeno. Dobro, što se tiče cena, hoću da napravim jedan klip sa svim mogućim cenama, sve u kompletu, ali ajde, evo, mogu i sad da vam pokažem. 1450 dinara. Pri tom što sam dobio popust 50 dinara, tako da 1400 dinara sam naplatio ovaj alat za savijanje. To je, lupam, 13 eura. Što se tiče alata, da li alat u kvalitetu, to je taj alat gdje ćemo mi savijati po 90 stepeni ili šta već. Ne znam da li imam parče cevi, ajde da probamo i to. Ovo toliko cevi da nemam jedno parčence, ne znam da li ću uspjeti s ovo. Sa ovo malo parčence, samo da ja ispravim, ne mogu da ispravim ovako. Nešto probati ovako. Samo da to savijem, ja ovako da ne smeta, ajde možemo i ovako. Da vidimo kako to savijem.
Nisam ja do se savijao, ali opet smetana. Ajde, koliko može, ne može ništa. Ali dobro. Uglavnom, to je taj alat. To je taj alat za savijanje. Cevi, koliko vidim, nije ni loše odrađen. Sad, kak je kvalitet, nemam pojma, ali uglavnom, mislim da je to to. I tu smo dobro prošli. Za 13 eura savit ćemo cevi od klimoređaja. A ostalom, snimat ću par nekih testova posle ovoga i sa on-off klima i šta se ne, što se tiče ovih toplotnih pumpi, tako da ovaj alat nam uvek treba. Iz tog razloga sam uzeo. Šta sam još uzeo? Dobro. Ovo je traka, hoćete vidjeti gdje ću to potrebim. I uzeo sam jednu pumpu za vodu. E sad ovako. Ovo je kao neka kopija pumpe od neke tamo, ne znam ja koje, ali uglavnom, čekaj, lako da vam pokažem. Pumpa je nova. Šta piše, to nikad i ne čitam. Za pumpu ove holendere. I pumpa je ovdje, nisam je ja otvarao uopšte da vidim. Za taj novac pumpa je po meni vrlo kvalitetna. Znam da će neko od vas da kaže što si kupio ovu pumpu, trebao si da kupiš neku bolju pumpu ili šta već, ali ljudi koji ima para toliko kupuje. E pa to je to, kao što vidite, to sam odradio. E sad, dok je strug radio, možda se nije čulo, kao što vidite ovdje, samo kamera nešto mi loše zoomira, kao što vidite ovdje, ovdje sam napravio ove male tačkice i kanale, a ovdje je glatko. Majstori koji rade ove izmjenjivače, šta oni rade? Oni rade na sljedeći način, znači ovako. Obrade uložak, izboše rupu, sve u kompletu i ovu glatku stranu, onda zavare. E sad, zamislite, ajde da dam primjer, da uzmemo neki super lepak i da zalepimo ovu stranu. Recimo, sada zalepim ja ovu stranu ovdje, ovu glatku, a ovo se ne vidi da je glatko. E sad je bolje, da zavarim ovu glatku stranu. Fokusira drugi plan. Evo sad ovako, moram malo dalje. Zamislite sa super lepkom, nema veze, otprilike se vidi. Zamislite sa super lepkom da zavarim, da zalepim ovu glatku stranu i da zalepim na drugoj strani ovu ovdje stranu. Onda, ovo ima šanse da čupamo, da bukvalno ovaj super lepak popusti iz razloga što je ovo glatko, a ovu stranu nema šanse. Iz tog razloga sam ja uradio ovdje, znači šta sam uradio, uradio sam sad ovo, samo malo gumenim čekićem sabijemo i pri, evako, i sad ovo je ostalo, tu sam ostavio malo širu stranu da bi gumenim čekić to sabio lepo. I sad kad budemo varili, kako zagrevamo prokrom, tako se zagreva i bakar, on se širi mnogo brže, da kažem, od prohroma, ali postoje ti kanali, kao što vidite, ti kanali, i tako da žica, kad se bude varila ovo krug, žica ulazi u ovim kanalima, znači ulazi, sve popunjava kanale i hvata ovaj stup. Sad bi valjalo da se i ovaj prohrom ošmrgla malo, ali zbog te prašine to ne smemo da radimo.
ali bar smo jednu stranu odradili kako treba. E pa drugari, došao i taj dan da ja pokušam, ali opet ponavljam da pokušam, da zavarim. Jedna tu, nije bitno sad, što se tiče strane, i jedna sa druge strane. Tako da, sad samo da Bog pomogne. E sad mogu da zagrijem malo.
šta smo radili. Nisam ništa čistio, vrijelo je sve. Tako da po meni, ovo je bakar ovdje malo pustio, ali to se čisti. To je od paste, od ovog, kako se zove. Tako da ja mislim da je ovo zavareno dobro. Druga strana, također. Tako da ja mislim da je ovo ispalo odlično. Šta vi mislite? Da li je to dobro ili nije, ja ne znam. Kad se bude sve očistilo, sredilo, pa ću snimiti i to. Koliko se vidi, ja ne znam. Nešto mi zamučuje kamera, samo da ovako pogledam. Po meni, bukvalno prošao sam test. Na kameri to izgleda mnogo lošije, inače uživo je mnogo, mnogo lepše. Ja mislim da je to zavareno. Prohrom nigdje nije potamnio, poplavio. Očistio sam malo, sasvim taj, tu kiselinu sa elektrode, taj fluks. E pa drugari, kao što vidite, postavio sam klimu gdje će spoljašna centrala biti ugrađena ili postavljena. Tako da ima mjesta dovoljno, ja mislim, i za ventilaciju. Pada mrak i tako da ne mogu da stignem da postavim cevi i sve ostalo, ali sutra ujutro se bacam na posao. Sutra bit će opet sunca, tako da cevi idu odavde polukružno, onda idu, opa ne vidi se, ispod ovoga i onda prate stiropor i onda ulazimo u kotlarnicu. Što se tiče kotlarnice, ovdje je malo glom, ali će sutra ujutro to srediti. Plano da sklonim ovaj kotao, a umjesto ovog kotla napravit ću ormarić ovdje i tako da postavljam pumpu, izmjenjivač teplote, elektroniku i šta je sve potrebno. Na vratanca također koji će se otvarati i zatvarati i na vratancima ću staviti displej i sve ostalo šta je potrebno i tako da vezujem. Tako da to je to. Za sad sutra ispustam vodu, skidam ovaj kotao, cijevi, ormariće, sve živo što je potrebno postavljamo i tako da sutra već 90% projekat bit će završen. Šta sam mogao još da vam kažem, tako da klima će biti ovdje, od klime do izmjenjivača ima negdje oko metar, dva, tri, ajde da kažem 4 metra, što je okej. I to je to. I sutra ujutro snimam dalje cijevi, izmjenjivač, elektroniku, tamo rasturamo unutrašnju jedinicu, vadim motor i elektroniku i polako sklapamo taj sistem. Ja mislim još dva klipa i to je to. I onda treći klip ide test. Veliki pozdrav svima, pa se sutra vidimo. Sutra snimam klip, sve ostalo preko sutra izbacujem. Pozdrav drugari.